Da li imaš problem sa anksioznošću i sa paničnim napadima? Ako je to istina, ako imaš problem sa tim, ako neko u tvojoj blizini ima problem sa tim, a u ovom videu ću ti otkriti kako sam ja uspela to da prevaziđem i sada iskreno mogu da kažem da nikada nisam imala bolje mentalno zdravlje nego sada. Šta je poenta? Ispričat ću vam svoju priču. Motivacija mi je bila to što sam podelila na Instagramu juče nekoliko storija, a vezano je za to. I onda sam to spojila, te storije objavila na TikToku i mnogo ljudi mi se javilo da im je mnogo to pomoglo. I generalno, kada nisi u nečemu, zaboraviš da su drugi u tome. Znači, ja kako više nemam panične napade, nemam anksiozni poremećaj, ja onda jednostavno zaboravljam da zaista dosta ljudi ima problem sa tim. Imam zaista, mislim, mogu da kažem da sam ono mnogo iskustva imam u tome godinama, u više navrata mi se javljala, vraćala i tako dalje. Tako da zaista imam alate koji će ti sigurno pomoći, tako da samo nastavi da gledaš ovaj video. Dakle, prvo želim da razgraničim šta je to anksioznost. Znači, ljudi često danas govore anksiozna sam, ne. Znači, nekad mi to čak i zasmeta zato što to narušava ove ljude koji zaista imaju veliki problem sa tim poremećajem. Znači, to je poremećaj nervnog sistema. Znači, tvoj nervni sistem jednostavno ne funkcioniše normalno. Dakle, anksiozni poremećaj je neuroza. Znači, imamo psihoze i neuroze. Znači, malo se edukujte pre nego što nastavite da radite na svom, da kažem, izlečenju. Znači, ljudi često govore, anksiozna sam, ali u smislu neke nervoze. Naprimjer, stajao sam u redu u pošti, uhvatila me anksioznost, ali u smislu kao neka nervoza, krenuo sam da overthinkujem, da preterano razmišljam. Znači, kada imamo anksiozni poremećaj, to su takva preterana razmišljanja koje nas potpuno, potpuno obuzimaju, gde mi gubimo kompas, ne možemo da kažem normalno da razlučujemo, u stvari ne moram da stavljam pod znake navode, zaista ne možemo normalno da razlučujemo, znači gubimo maltene, da kažem, kao neko pomračenje svesti, gde uglavnom, znači mi imamo, recimo, ajde da kažemo, ovo je normalno, ajde da kažem, prosečan čovek je, na primer, otprilike njegov nervni sistem je, ne znam, ovde, koji može da normalno razlučuje. Sad koristim neke termine koji možda nisu najstručniji, ali će vama najbolje ćete razumeti. Znači, kada imate anksiozni poremećaj, vi niste na istoj, znači ne razlučujete i ne vidite stvari isto. Sve vam je nekako strašnije. Svet više nije bezbedno mesto za vas. I onda to može da se dalje još produbi i kada se dalje još produbi anksioznost, uglavnom ta duboka, jaka anksioznost prethodi paničnom napadu, koji deluje kao da, dakle, mi ćemo umreti, smak sveta će se dogoditi, neko će nas ubiti, raznorazne misli koje kasnije, znači te preterane misli dovode do reakcije našeg tela. To može biti grčanje, znači utisak da ćemo se ugušiti, preterano lupanje srca, znači ubrzava se puls, zatim znojenje dlanova, vrtoglavica. Čak sam čitala u jednoj knjizi da se dešavalo ljudima da se upiške. Meni se to iskreno nije dešavalo, ali bukvalno vaše telo od tolikog stresa i tolikog naboja emotivno kreće da reaguje. Znači, vrtoglavica, mogu da vam se grče, znači meni se grčilo, na primjer, nekad usne, imam utisak kao da mi nervi, znači obrazi onako nekako, kao da mi je tu, da kažem, čuda neki osjećaj u glavi, mogu da budu migrene, znači jake bolovi u glavu, bolovi u vratu, oduzimanje nogu, znači bukvalno fizički simptomi. Dakle, to su, znači, to je panični napad kada ga doživljavamo i ono što je važno jeste da u tim trenucima znamo da je to samo panični napad. I to je ono što je najteže, zato što mi tada mislimo da je to zaista taj neki kobni trenutak. I iako smo pre toga možda čak
100 puta imali panični napad, svaki put kada ga doživljavamo, mi mislimo da je to taj kobni moment koji, dakle, ono, znači, to je to i nema dalje, znači, bez obzira što imamo toliko iskustva. Tako da, eto, znači, nadam se da ovo prvo, samim tim što tako da kažem, znači, racionalizujemo šta je to anksioznost i anksiozni poremećaj i panični napad, da odmah samim tim treba da osetite, to jest već ste osetili sigurno olakšanje, jer se svako osjeća isto i anksiozni poremećaj uvek nastaje sa razlogom. Znači, nikada ne nastaje bez razloga. To je neka, uglavnom je trigerovano nekom traumom. Da li ste doživjeli neko zlostavljanje kada ste bili mali pa ste potisnuli, možda se čak i ne sećate. Da li možda anksioznost u vezi, znači maltretirao vas je vaš partner na verbalni bilo koji način, vi ste ćutali, trpeli, znači to je sve emotivni naboj koji nije procesuiran, integrisan i proživljen, da kažem osvešćen, koji izaziva dakle, reakciju tela. Telo mora da ispusti, znači, da ispusti tu energiju napolje. Tako da, zaista, meni je to donelo veliko olakšanje kada sam shvatila da svi ljudi koji to prolaze se otprilike osjećaju na isti način, imaju iste misli. Nešto strašno, strašno će se dogoditi. Ostaće bez posla, svi će vidjeti ko su oni u stvari, čuće njihovu tajnu, čuće njihove misli, one svestiće se, umreće, pregaziće ih autobus, znači bukvalno vaš um kreće da stvara iracionalne strahove i vi prosto ne možete da se u tom trenutku od toga otrgnete jer to kreće još više i više i dublje da ide. Kao neko ko ima kliničku depresiju i anksiozni poremećaj u više navrata, mogu da kažem da zaista mislim da nema goreg osjećaja od toga. Naravno, nisam nikada imala neku psihozu. Psihoze su, ja mislim da, ne znam da li bipolarni poremećaj, mislim da da, šizofrenija, ono, multiple personality disorder, Alzheimer i tako dalje. Znači, to je ono, bukvalno psiha je poremećena. To je zaista, ne znam kako se ti ljudi osjećaju, ali kao neko ko ima, znači, dakle, neurozu, anksiozni poremećaj, mogu da kažem da je to za mene bilo najgore iskustvo. I zaista nije bitno, kako da kažem, ljudi misle kao ma iskuliraj se. Mi ovde pričamo o poremećaju, znači opet pričam, ne možeš ti da se iskuliraš, znači to mora da se na neki način leči. E sad, zašto su se ljudima dopali ti moji story, te kasnije TikTok je postao viralan, što sam podelila tu svoju priču, jeste da, znači prvo mi je neko rekao, ne mogu da verujem da si ti imala problem sa tim. Znači to imaju ljudi, normalni ljudi oko nas, to se ne vidi se na čelu, znači ja bolujem od tog poremećaja, bolujem, mislim, ja imam anksiozni poremećaj, znači važno je takođe ne identifikovati se. Znači vi ste jedna zdrava osoba, normalna osoba, mentalno zdrava osoba koja trenutno samo ima problem sa anksioznošću i to se vrlo lako, to jest ne vrlo lako, ali to se može i da promeniti. Tako da ne identifikovati se sa tim. Zato što znam neke ljude koji su decenijama, godinama imaju problem sa tim, mislim da je to zato što jednostavno su se identifikovali i nisu došli do tih alata koji će im na tom putu služiti, koje ću ja sada u ovom videu sa vama podeliti. Dakle, ja sam imala neku traumu koja je početno bila izazvana tim poremećajem i depresijom kada sam imala 18 godina. I pošto nisam znala kako, kome da se obratim, ja sam bila upućena na jednu ženu psihijatra koja je meni dala antidepresive i ksalo za smirenje kada dođe do paničnog napada. Ja sam bila tada sklona i da kažem imala sam neke suicidalne misli, jednostavno bila je onako baš jaka ta anksioznost i meni su ti antidepresivi možda čak, ja bih rekla, stvarno spasili život u tom trenutku. Jer ti kada si tinejdžer, ti si zapravo dete, zaista ne možeš da, onako da kažem, tek onda ne možeš da negde, ne imaš iskustvo, znači ne možeš ti da racionalizuješ i da shvatiš jednostavno šta se to tebi dešava. Dakle, ja sam pila tada antidepresive i s obzirom na to da sam kasnije se na njih navukla, da mi je bilo teško da se sa njih skinem, opet mislim da je to imalo veze i sa mojim godinama i sa mojom emotivnom zrelošću. Mislim da bih sada naravno to drugačije sve podnela i da bih
drugačije gledala na sve to. E sada, dakle, ja hoću da kažem, u drugom navratu, nakon nekoliko godina, ponovo se meni javlja anksioznost, gde ja potpuno gubim kompas. Znači, mislila sam, ok, sad imam toliko godina, neće mi se to više nikada u životu desiti, potpuno gubim kompas. Naravno, ja sad opet znam koji je uzrok toga, kasnije kontemplacijom sam skapirala zašto se to dogodilo. U tom trenutku ja potpuno, znači, opet kreće da me preplavljuje anksioznost, nemiri, strahovi, iracionalni, znači neki strahovi, overthinkujem, konstantna uznemirenost, uplašenost. To je toliko bilo jako da ja bukvalno nisam mogla svoje svakodnevne aktivnosti da obavljam. Znači, sećam se jednom, to neću zaboraviti, gledala sam seriju Friends, koja je ono, prijatelji, znači, potpuno jedna razonoda gde ti treba da se ono razonodiš. Meni su se kreću, znači, bukvalno su mi se njihovi likovi ono izobličili, znači, sve mi je bilo strašno. Bukvalno mi je ceo svet bio i kao jedno strašno mesto. Svi ljudi su mi djelovali kao moji neki neprijatelji. Znači, bukvalno jedna, da kažem, potpuno jedna sam živjela u jednom stanju uznemirenosti. I naravno imala sam, znači, i fobiju, da kažem, znači, da ćete mi se nešto otkaže srce, ubrzano disanje i tako dalje. I dešavali su mi se učestali panični napadi. E sada, ja sam u tom trenutku krenula na psihoterapiju i moj psihoterapeut tadašnji mi je rekla da ja sam jako loše, da mene to, znači, kako se to zapravo kod njih govori, znači, sve dok na neki način to nešto što ti imaš i što osjećaš ne narušava tvoju svakodnevnicu i tvoje svakodnevne aktivnosti, to nije toliko, da kažem, strašno. U onom trenutku kad to stvarno narušava, znači ti ne možeš jednostavno da odeš na ispit, ne, otkažeš kafu sa drugaricama, ne možeš da izađeš iz kuće, znači jednostavno svaki dan, 2-3 sata spačeš u kupatilu, znači jednostavno ti to, ono da kažem, znači mnogo ti nekako remeti tvoje neke svakodnevne aktivnosti, tada je vrijeme da se potraži pomoć. I to, znači, čak sad mislim da je meni rekla ta terapeutkinja da, znači, savjet psihologa, naravno možemo tražiti uvek i terapeuta, a da kod psihijatra idemo kada nam stvarno ta anksioznost, znači, remeti, ti jednostavno ti ne možeš da ona ustaneš ujutru da odeš na posao. E sad, to je bilo takvo stanje kod mene, znači ja sam bila u potpunom haosu. Međutim, ja sam nekako sebe terala, ono, odem na ispit, sećam se, ono, znači, dišem, ono, ubrzano srce, ubrzano disanje, konstantno, znači, konstantno proveravam da li dišem, da li hodam, da li izgledam normalno, znači, to su konstantne misli gdje ja uopšte zapravo nisam prisutna u svome telu i ne, kada imam razgovor sa kolegom na fakultetu, ja nisam prisutna u tom razgovoru, ja konstantno razmišljam o tome šta loše može da se dogodi. I onda po povratku kući očigledno, verovatno dobijem panični napad koji traje ono 6-7 sati. E sad, znači, šta sam htjela da kažem? Znači, ja sam ipak sebe terala, to je poenta i suština svega. I ja u tom trenutku kada meni terapeutkinja kaže, Irena, ti moraš da ideš kod psihijatra, znači nisi dobro, moraš da piješ lekove, pa kad se malo stabilizuješ, vrati se na terapiju da mi možemo normalno da pričamo o tome šta je doveo do toga da se ti danas tako osjećaš. Jer lekovi zapravo služe da mi potpuno ne odemo ono u neki haos, da možemo da se stabilizujemo da bismo mogli da pričamo o našim traumama i emotivnim nabojima koji su doveli do anksioznog poremećaja. Međutim, ja odlučujem da na njih ne idem. I sada dolazimo do suštine i pointe videa. Zašto sam ja uopšte krenula da se bavim ličnim razvojem? Krenula sam da se bavim ličnim razvojem i da delim sve ovo, znači, na TikToku, na Instagramu, na YouTubeu, potpuno besplatno, znači, ja nikakav novac ne zarađujem ni od Instagrama, ni od TikToka, ni od YouTubea, potpuno besplatno sve ovo delim, jer mi je to je moja strast, ono što se kaže pasija, mislim da se tako kaže, znači, to je moja strast, to je razlog zašto sam ja ovdje i meni je sada to kristalno jasno. Dakle, ja kažem njoj, nema šanse, znači, ja na lekove ne idem opet. Ja sam tada rekla sebi, Irena, hajde da probamo, da probam, znači ono, napravimo jedan izazov, da bez obzira na količinu paničnih napada, strahova, fobija, da ti jednostavno, znači jednostavno kreneš da, čak sad sam stala, neću ni da kažem reč fobija, jer to nije fobija, nego to je samo anksioznost,
to jest to je anksioznost. Dakle, reko, ja ću sada da probam da pomognem sebi. Ja sam radila svakoga dana EFT tehniku, Brad Yates, ostavit ću sve u opisu, u deskripciji, znači tapkanje, ispacivanje emotivnog naboja iz tela, to je spoj, znači akupunktura, akupunkturnih tačaka, gde mi oslobađamo kroz afirmacije i tapkanje, oslobađamo taj emotivni naboj iz našeg tela. Krenula sam da radim jogu, Adrian, yoga with Adrian, mislim da se tako zove, znači ono jogu sa tom devojkom svaki dan za opuštanje, za anksioznost. Naravno, ti kada imaš anksiozni poremećaj, ti ono vrlo teško spavaš. Znači, za spavanje, pred spavanje, ujutru, konstantno sam to radila, zatim molitva. Vrlo često bih umela da ono samo plačem, molim Boga da mi pomogne. To bi trajalo po sat vremena, ono kad mama nije, tad sam živjela sa mamom u kući, ja odem u dnevnu sobu, ono, plačem, ono, izbacim sve iz sebe i molim te, daj mi olakšanje i daj mi, usmeri me, daj mi neku pomoć, daj mi, kaži mi kojim putem da krenem. Radila sam ono pisanje afirmacija, scripting, pisanje života kakvog želim da imam, na čemu sam sve zahvalna. Mislim da sam čak povremeno išla i u crkvu, mislim, nije ni bitno šta god vama da koriste, ali zaista spiritualne tehnike, vera, duhovnost, da ne zaboravim, alkohol sam izbacila, maltene, ne znam da sam 2-3 piva popila za tih 6-7 meseci koliko sam to praktikovala, dok nije došlo do ogromnih rezultata, sada ću da pričam o tome. Zatim, znači, nastavila sam da idem na psihoterapiju, radila sam takođe jogu, to sam htjela da kažem, znači 2-3 puta nedeljno joga, da, izvinite, radila sam jogu sa tom devojkom svakodnevno, ali sam išla 2-3 puta nedeljno na aštanga jogu od sat i po vremena. To je onako kao ritmička joga, mene to podsjeća kao neka ritmička gimnastika, stoj na glavi, stoj na rukama, znači baš onako cijelo telo se tu isteže i prelaziš neke svoje granice, da kažem, što naravno ti pomaže da povećaš svoje samopouzdanje kada uspeš da uradiš neku asanu. Zatim teretana, išla sam svakoga dana u teretanu, znači ono, sećam se, stavim slušalice u uši, slušam muziku, ali ne mogu, toliko sam uplašena da ne mogu ni glasno da slušam muziku, nego moram tiho da slušam muziku. I sećam se, dođe trener, potapše me po ramenu, ja se ono sva stresem i odmah moje telo reaguje, kreće brzo da mi srce lupa i tako dalje i ne mogu da se smirim nekih pola sata, sat. Znači, prolazila sam isto što i ti, ali sam sve jedno radila, sve te aktivnosti svakodnevne i trudila sam se da vodim normalan život bez obzira na svoje emotivno stanje i psihičko stanje. Znači, to je poenta svega. Znači, sve sam to radila. I šta je zapravo opet poenta? Raditi sve to čak i kada ne vidimo odmah rezultate. Znači, nećeš ti odmah da odradiš jogu i sad si ti mentalno, da kažem, super, mentalno zdravlje ti je odlično. Ne. Znači, ja sam svakoga dana uz neke vrlo male rezultate nastavila da praktikujem sve to, dok nakon 6-7 meseci nisam videla ogromne rezultate, panični napadi su potpuno prestali. Znači, od osobe koja imala 3-4 puta nedeljno panične napade i više, čak možda i svakodnevno u početku, su se smanjili, potpuno nestali nakon 6-7 meseci. Samo sam imala neke te anksiozne misli, preterane strahove. I onda je to sve više krenulo se smanjuje. Ja sam, znači, 2018. u januaru, znači 2017. u kraju marta je to počelo. Ja sam 2018. već bila potpuno jedna nova osoba. Dakle, zaista, nemojte misliš da su lekovi jedino rješenje. Ne kažem, naravno, savjetuj se sa nekim stručnjakom. Ja nisam doktor. Ali hoću da kažem da uvek i uz lekove i uz terapiju postoje te neke tehnike koje možeš da radiš sama ili sam kod kuće, koje mogu da ti pomognu. Moj savjet je da se pomalo izlažeš spoljašnjim aktivnostima, aktivnostima koje te, dakle, plaše, ne odjednom i ne preterano, ali polako, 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 mic po mic.
I veruj mi da su, znači da je potpuno moguće, evo ja sad ovde snimam ovaj YouTube video, znači ja sam bila zaista te 2017. godine osoba koja nije mogla da, znači nisam mogla, ja sam se plašila da kada pričam da ću se spetljati, da ću reći nešto pogrešno, da ću reći neku reč, da ću ispričati svoju tajnu, to su to toliko, je moj nervni sistem bio potpuno poremećen, potpuno nije mogao da funkcioniše, normalno ja sam bila u potpunom strahu, nisam mogla da slušam muziku, nisam mogla da idem na koncerte, nisam mogla da se viđem sa gomilom ljudi sa kojima sam se viđala ranije. Znači, bilo mi jako teško da upoznam nove ljude, da odem na kafu. Znači, jednostavno, i da, sad sam se setila još nečega, s obzirom da nisam mogla zaista da slušam muziku, da ne pričam o horror filmovima i o ostalom. Ja sam stalno slušala ono Healing Vibrations, znači stalno sam slušala neku muziku koja je smirivala moj nervni sistem. E, i šta se onda dogodilo nakon toga? Ja sam skapirala da sve to što sam radila kada sam imala anksioznost, ako nastavim da radim sada kada je više nemam, kakve rezultate tek onda mogu imati? I to se desilo 2019. godine, sam to pomislila i krenula sam ponovo, pošto sam 2018. pomislila, ma dobro, ja sam sada bolje, ne moram dakle to sve da praktikujem i vratila sam se negde. Alkoholu, cirkanju, izlascima, rock svirke, ne kažem da rock svirke nisu dobre, ali kapirate što hoću da kažem. Ceo to jedan lifestyle nezdravog načina života, spavanje u 3-4-5 ujutru, radila sam u nekom kafiću do 3-4-5 ujutru svirke, cirkam, šotovi, idemo, ludnica, znači ne, to nikako nije dobar način života. I ja sam 2019. godine ponovo krenula da negde polako ubacujem ili čak sad kad vratim film, znači najviše sam u stvari 2020. onako da kažem, mislim, ja sam sve vrijeme u tom ličnom razvoju. Znači, ja i tad kad sam cirkala, nikad ja nisam bila osoba koja od toga, mislim, ja od kad sam bila mala, se negdje time bavim i to me interesuje. Samo sam nekad u više ili manjoj meri gde sada ja to 100% živim. I šta hoću da vam kažem, i vi koji nemate anksioznost, verujte mi, to toliko doprinosi, sve te aktivnosti, sve te tehnike, sav taj trening, to toliko doprinosi mentalnom zdravlju. Alkohol, znači ja sam krenula zdravo da se hranim. Znači, moje mentalno zdravlje nikada nije bilo bolje nego sada u ovom trenutku. Nikada nije bilo bolje. Znači, ja se sada toliko izlažem kroz te svoje socijalne mreže i verujte mi da se mnogo bolje osjećam i želim da ti pomognem i tebi. Znači, pišite mi u komentaru ako imate neka pitanja. Ja ću vam ostaviti knjigu koja je meni mnogo pomogla, koju sam pročitala odmah. Znači, sve što mi je mnogo pomoglo da prođem kroz to, pišite mi u komentarima pitanja, bilo što što vas zanima, tu sam da vam pomognem i da vam služim i meni pomaže zaista i to je meni negde moj duhovni rast i razvoj. I naravno, ako vam se dopalo, zapratite moj YouTube kanal, svake nedelje objavljujem novi video, sad me nije bilo jer sam bila na odmorima, ali znači objavljujem, to jest objavila sam prethodno jedan video koji sam snimila pre odmora prošle nedelje, tako da nebitno, zanemarite ovo. Znači, objavljam svakog utorka novi video, zapratite me za još ovog sadržaja, a podelite sa nekim ko prolazi trenutno, ko pati od anksioznog poremećaja. Ovaj video će mu biti olakšanje, evo ja sam dokaz, znači može biti bolje i čekate bolji život, samo nastavi, nemoj da odustaješ i pokušaj da primeniš neku od ovih tehnika koje su meni mnogo pomogle.